Na član 115. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić.Izvolite, kolega Mirčiću. Kakva je sudbina ljudi koji dođu pod udar javnih izvršitelja? Da li se razmišlja o tome? Da li se možda razmišlja da oni koji su u razvijenim evropskim zemljama gde su slični standardi, ljudi imaju šanse da bez obzira što im se pleni imovina, da preko svoje zarade i drugih aktivnosti ponovo reše sebi krov nad glavom. Ovde su male šanse. Da li su oni krivi? Sjetite se samo da je s početkom reformi buldožer revolucije rata kredita od 500 evra bila podnošljiva. Sada ta rata prevazilazi primanje ljudi. Nisu ti ljudi krivi. Oni su ostali na istim ili sličnim radnim mestima, ali im je pao standard. Šta ćemo sa onima koji su, dižući kredite, želeli da unaprede svoju poljoprivredu? Jesu oni krivci? Jesu oni znali šta ih čeka? Jesu oni znali da će država smanjivati cenu, otkupnu cenu njihovih proizvoda? Nisu. Jeli su znali da će Srbija da povećava dažbine? Nisu znali. Našli su se u nečemu što nisu ne predviđali. I mi sad ovde gledamo da oni imaju šanse da po drugi put mogu da obezbede svoje porodice. Ne mogu ljudi. Ne mogu. To je stvaranje problema. To je socijalni problem. Možda da reše, ako prihvatite insistiranje za ovaj drugi zakon, rešavanje stambenih problema, da svaki građanin može u Srbiji da kupi stan po cenu od 500 u proseku od 500 evra po metru kvadratnom. Možda neki imaju šansu, ali to treba da zaživi, treba da prihvatite sugestiju Srpske radikalne stranke koliko je to realno moguće. Hvala gospodine Mirčiću.